Da. Da. Aj kaži, Ister mašna. Ister mašna, ja. Kad će doći Ister mašna? Sutra doći Ister mašna, ha? Sutra, ja. A ti se mašna? Ona ima i tamo, da. Dan? Ja ću gotova sam. Ne mi dan. Nije mi dan, ja, što lijepo je mi napravio. Da vidim ja. To miši. Pa miši? Ja, upašćeš se mi. Evo, evo tu. Ajoj, šta radi je mi? Koje to boje imaš? Purple, plavu, zelenu? Jaro. Joj. Može ovaj. Ovaj. Nju mačka, ali mačka. Pa kako će to imat sve boje, a? Sve boje. Sve boje. Sve boje. Puno boje. Puno boje. Nema da bi se